Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik i vrhovni komandant Vojske Srbije Aleksandar Vučić prisustvovao je sednici proširenog kolegijuma načelnika generalštaba u kasarni Banjica 2. Oprema Vojske Srbije se modernizuje, ali nismo zadovoljni popunom ljudi na severu zemlje. Imamo mnogo izazova, rekao je Vučić i dodao da su velike snage okupljene u regionu. Verujemo da će pripadnici NATO doprineti stabilizaciji prilika na Kosovu i Metohiji, kaže Vučić. Predsednik je rekao i da je primećeno podizanje albanskih barjaktara iz pravca Đakovice 5. i 20. juna do visine 5.800 metara sa namerom izviđanja pozicije Vojske Srbije. Kako je rekao, nastavit ćemo da radimo ubrzano, da radimo više i bolje i da budemo mnogo jasniji u poruci odvraćanja potencijalnog agresora na našu zemlju. Istakao je da će i namenske fabrike morati da rade više, a ne da se bave političarenjem. Vučić je poručio da Srbija želi mir i da će ga uvek želeti i čuvati. Predsednica Skupštine Srbije Ana Brnabić izjavila je da se raduje razgovorima u Berlinu na različite teme, pre svega političke, ali i ekonomske. Nemačka je naš najvažniji trgovinski partner. Ukupna razmena roba i usluga sa Nemačkom u 2023. bila je na istorijski rekordnom nivou od preko 11 milijardi evra, a mogućnosti koje su tek pred nama su ogromne. Jedna od tema će svakako biti i litijum, navela je Ana Brnabić na mreži X. Brnabićeva je istakla da od Nemaca želi da čuje kako napreduju njihova dva velika projekta Vulkan i Zinvald, kakve tehnologije primenjuju i kako kao društvo uvek uspevaju da budu na istoj strani, onoj koja čuva nemačke interese. Ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić razgovarao je u Beogradu sa švajcarskim kolegom Beatom Jansom o nastavku saradnje u oblasti reformskih procesa jačanja kapaciteta srpske policije. Na sastanku je ocenjeno da je saradnja Srbije i Švajcarske konfederacije u oblasti unutrašnjih poslova na izuzetno visokom nivou sa fokusom na borbu protiv organizovanog kriminala i regionalnih migracija, krijumčarenja i trgovine ljudima, saopšteno je iz ministarstva unutrašnjih poslova. Ivica Dačić je istakao da Srbija preduzima snažne napore na zaštiti državne granice, suzbijanju iregularnih migracija i borbi protiv krijumčarenja migranata i sprečavanju trgovine ljudima. Ministar za brigu o selu Milan Krkobabić izjavio je danas da su za 4 godine akcije kupovine seoskih kuća za mlade do 45. godine, a koju sprovodi resorno ministarstvo, bespovratna sredstva dodeljena za kupovinu 3015 kuća. On je Tanjug ukazao da su to bile prazne kuće koje danas imaju svoje nove stanare i koje su domovi za nešto preko 12.000 ljudi. Kako je naglasio, veoma je važno i to kada se pogleda statistika da su to mladi ljudi ispod 30 godina. Kako je istakao, to je posebno važno jer se mladi, aktivni ljudi dovode u sredine u kojima je starosna dob preko 60 godina. U periodu od 5. do 13. jula planiran je tretman suzbijanja odraslih formi komaraca sa zemlje i iz vazduha u Staroj Pazovi i okolnim naseljima kao što su Stari i Novi Banovci, Surduk, Belegiš, Golubinci, Vojka i Krnješevci. Prskanje će se obavljati od 18 do 23 časa pod uslovom da vremenski uslovi budu povoljni. U slučaju nepovoljnih meteoroloških uslova tretman će biti odložen za kasniji termin, o čemu će građani biti blagovremeno obavešteni. Biocid koji će se koristiti jeste toksičan za pčele. Iz tog razloga pčelari se mole da premeste košnice najmanje 5 km od mesta tretiranja. Dejstvo biocida traje 3 dana. Od 10. jula do 10. septembra vozači širom Srbije imaće priliku da učestvuju u kampanji Vozi odmoran, koja se već 8 godina sprovodi sa ciljem smanjenja saobraćajnih nezgoda i povećanja bezbednosti na putevima. Jedan od glavnih uzroka saobraćajnih nesreća je umor, a kampanja Vozi odmoran ima za cilj podizanje svesti kod vozača o opasnostima umora i posledicama koje može izazvati. Tokom trajanja kampanje vozači će na odmorištima širom Srbije moći
moći da razgovaraju sa predstavnicima javnog preduzeća Putevi Srbije, koji će im deliti korisne savete, informativne liflete i vodu. Kampanja obuhvata različite preventivne aktivnosti, osmišljene da skrenu pažnju na važnost odmora tokom vožnje. Akcija je posebno namenjena vozačima koji putuju na dužim relacijama i tranzitnim putnicima, pružajući im neophodne informacije i savete za sigurnu vožnju. Tržni centar Big Pazova obezbedio je za sve posetioce besplatan prevoz vikendom. Jedna linija prevozi od centra Batajnice preko centra Nove Pazove do tržnog centra, dok druga vozi od taksi stanice u centru Stare Pazove do tržnog centra Big Pazova. Polasci su u razmaku od skoro sat vremena u periodu od 10 prepodne do 20 sati i 30 minuta uveče. Prevoz je potpuno besplatan, a broj mesta u autobusu je ograničen. Red vožnje možete vidjeti na sajtu Big Pazova ili na sajtu rtvstarapazova.rs. Vojvodinu je u prvih 5 meseci posetio 269.681 turista, što je za 9,1% više nego u istom periodu prošle godine, objavila je Turistička organizacija Vojvodine, pozivajući se na podatke Republičkog zavoda za statistiku. Broj dolazaka domaćih turista porastao je za 8,2%, a stranih za 10,2%. Od gradova najveću posećenost je zabeležio Novi Sad sa 93.562 dolaska. Frušku Goru je posetilo 41.707 turista, što predstavlja porast od 40,2% u odnosu na prvih 5 meseci prošle godine, pri čemu je porast broja domaćih turista iznosio 27,7%, a stranih 77,3%. Sutra promenjivo oblačno sa sunčanim intervalima i ređom pojavom kiše. Najniža jutarnja temperatura od 12 do 17, najviša dnevna od 24 do 28 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.